Svi koji žele da pomognu, a nisu došli na humanitarni turnir, mogu to da učine i preko Facebook stranice Pomozimo malom Konstantinu. Samohrana majka Sanja Bogdanov, gostujući na Novosadskoj, rekla je da su njenom sinu prve dve operacije u Rusiji pomogle da sam napravi nekoliko koraka, te se nada da će i posle treće biti još više napretka. Sad sa ovom trećom operacijom očekujemo mnogo više, ali prvenstveno nam je bitno oko te operacije, zato što on ima spazam mišića i on ovom operacijom dobije u obimu pokreta. Oko 2200 evra nam je potrebno, plus neki suplementi koje dobijamo iz Rusije od neurologa, to izađe oko 2500 evra. Budući pravnici odlučili su da pomognu malom Kosti i njegovoj mami organizovanjem humanitarnog turnira i odziv je bio odličan. Na ulazu je bila postavljena kutija u koju je svako donirao koliko je mogao novca za potrebne operacije. Naša humanitarna sekcija Saveza studenata u toku godine organizuje različite humanitarne akcije i ovaj put smo imali priliku da pomognemo Konstantinu. Na turniru se okupilo preko 20 takmičara i podeljeni su u dve grupe. Igraju kao profesionalci i kao amateri, a na ulazu stoji kutija za dobrovoljne priloge i sav prihod koji se sakupi u kutiji ide naravno Konstantinu za njegovo lečenje, za koje mu je potreban novac da bi otišao u Rusiju. Zbog konstantne brige o dečaku, samohrana majka Sanja Bogdanov nije u mogućnosti da se zaposli, a samo za mesečnu terapiju dečaku je potrebno 480 evra. Za sada dobijaju novac u okviru tuđe nege i pomoći, što je oko 26.000 dinara mesečno, pa im je svaka pomoć za lečenje dobrodošla.